Ne, to ne podržava. Ne, treba stariti prirodno, lijepo. A to je sad hit, naprave za 6 mjeseci, mora ponovo i fileri i botoksi. Nema osmijeha. Ja ne podržavam. Evo, nisam primitivna, nisam zaostala, ja imam 68 godina, nije mi onaj... Ali da imam 18 ne bi, da 38 ne bi, to mi je užasno. Ali podržava ti ona ženska koja ima mala sisa pa da... Bože, sačuvaj. Mislim, ona hoće ima... To su sve za mene, sad pogotovo ove nove operacije. Face im zategnu, sve iste, sve starlete iste, sve isto. Sve. Jedan kalup imaju doktori, samo plastičari, samo voze. Pa užas, mogu reći da više volim prirodne djevojke mnogo nego botoks i tako to. Što se tiče muškaraca i žena, to mi je užasno i muškarci to rade, mogu ti reći. Užas, eto, pakao. Ne podrži to nikako. Pih. Pa podržavam cure, ako smatraju svoje nesigurnosti, da su im to neke nesigurnosti, zašto da ne? Po meni je to ono, ako će se neko osjećati bolje, ako stavi botoks ili nešto, svakako podržavam, nemam ništa protiv. Odlično. Bili vi menjali nešto na sebi ili? Ne bi nikad, ne. Ne bi. A vi, vaše komentar na to? Ne bi ni ja. Ja slažem s njome, mislim da ne bi trebali osuđivati ljude po tome što rade, da svak rodi sa sobom što hoće, da je to. Bili i vi nešto na sebi menjali? Ne. Znači nisi za botoks, za ovo? Pa na sebi nisam, ali ako neko drugi hoće, nek izvoli. Pa svako po svom izboru, ono. Ako hoće da se operiraju, nek izvora. Ono, pa ljudi vole različite stvari, jel? Neko voli prirodno, neko voli neprirodno, pa po izboru. Svako ima svoj ukus. Znači, ne osuđujem nikoga, svako zna sebe kako mu je najbolje. Osobno meni, nikada i nikako. Najljepša je prirodna ljepota. Moram ići. Pa moje iskreno mišljenje o tome je da svako ima pravo od sebe napraviti što hoće. Pa ako je neko sretan što si ubrizgava botoks i izgleda mlađe, super, svi sretni, pa tak i ja. Iskreno, ja osobno, trenutno ne bih. Šta će biti u budućnosti, ne znam. Da bi mogu menjati nešto na sebi, bili što promenili ili zadovoljan sa sobom? Ja sam trenutno zadovoljna sa sobom. Meni je bitno da sam zdrava, a onda ostalo sve lako. Kom se sviđam, koliko ne.